Na vašaru su učestvovala deca od 1. do 8. razreda ove osnovne škole, koja su svesna značaja ovog događaja. Školski vašar prodajemo, pomažemo deci koja su bolesne iz naše škole i tako smo sada organizovali na kraju polugodišnje. Kokice, imamo ove blokice kao čokoladić, imamo banane. Napravimo ovu jelku od borova, ispod je stiropor, a oni prodaju kolačiće i tu su još nešto napravili. Roditelji su pomagali svojoj deci da naprave različite dekoracije i slatkiše, koji su bili izloženi na prodajnim štandovima. Također su prisustvovala vašaru i kupovala veliki broj poklona. Pa iskreno da vam kažem, ja poznajem malu Milicu i upravo iz tog razloga mi je bilo jako drago što mogu da učestvujem na ovaj način da pomognem njenom oporavku. Mogu da pričam u ime mog deteta i njihove učiteljice koje mi je objasnilo čemu se radi i oni su onako bili baš srčano su pristali da urade sve ovo. Kada im je objasnilo čemu se radi, bili su naravno tužni, ali posle svega ovoga nadam se da će biti srećni da se ponovo zajedno igraju. Osnovna škola Slobodan Bajić Paja često organizuje ovakve humanitarne aktivnosti, a ovog puta sredstva se skupljaju za pomoć devojčici koja je đak ove škole. Moram da kažem da sam ponosna na naše nastavnike, učitelje i razredne starešine koje su zajedno sa svojim đacima organizovali ovaj naš humanitarni vašar za učenicu naše škole, koja nažalost već neko vreme nije sa nama i mi joj želimo brz oporavak i što brži povratak među drugare u školske klupe. Ja se nadam da će svako od prisutnih naći neki predmet za sebe na našem vašaru i na taj način pomoći i učestvovati u ovoj humanitarnoj akciji. Vašar je svečano otvorio hor osnovne škole, a deca i roditelji su uživali i dali sve od sebe da prikupe što više sredstava da bi pomogli svojoj školskoj drugarici.